adultera. To! Časopis o kompjuterima! O ne! Kako se zove nedeljnik za krelce? Hajde idemo! Ovo je dosadno! Dosadno? O čemu pričaš? Sigurno ima najnovije kompjuterske igrice. Sećaš se onog tinejdžerskog časopisa? E, to je bilo dosadno. E, pa za sve one glupe testove ličnosti koje si me terala da radim i koje sam pao, vreme je za osvetu! Hajde da se dogovorimo. Ti se igraj koliko god hoćeš dok ne nađemo izlaz. Važi? U redu, Q. Dogovoreno. Evo ga ovde. Hej! Ovo uopšte nije fair. U Teen magazinu bio je na poslednjoj strani. Ne, dogovor je dogovor. Moramo da uđemo u kompjuter da bismo došli do izlaza. Q? Kako to da uradimo? Znam, skenirat ćemo se. Samo treba da legnemo na ovo postolje skenera. Zip! I prebacimo se na isti ekran kao i izlaz. Q, čekaj, ne! Ups! Vincente! Gde si? Unutra! Uspelo je! Dođi, da mi se pridružiš! Hej, Q, šta si smislila? Prestani! Ko bi rekao? Nedeljnik za krelce može da bude zabavan. Dobro, dosta zabave. Pusti olovku i skeniraj se. U redu, nemoj da se nerviraš. Q? Ovo nije zabavno. Izgleda da imamo mali tehnički problem. Sigurno je neka buba u programu. Idem po pomoć. Ti ostani tu. Dobro jutro, Čiko. Imam jedan problem sa kompjuterom. Moj posao je da prodam kompjutere. Uopšte me ne zanima da li radi ili ne. To je posao za servis. E, pa nema na čemu. Fiu. Sva sreća da Q nije sačuvala ovo u mom frizura fajlu. Da, ovo je kompjuterski servis, ali vi nemate kompjuter koji treba da servisiram. Vidimo se, prijatan dan. Ti treba da servisiraš svoje ponašanje, ortak. Šta? Ko si ti? Ja sam Melody. Jesi li ti zarobljeni kompjutera? Da. Ja sam Vincent. Zapravo, ja sam zarobljenik celog ovog časopisa. Ja sam iz realnog sveta, ali to je druga priča. Ja sam se prosto jednog dana pojavila u atačmentu ovog ljubavnog pisma. Romantično, zar ne? Poslala sam ga mailom svoje velikoj ljubavi Gustavu. A sada sam zaglavljena ovde i nikada ga više neću videti. Slušaj, Melody, izvan kompjutera je moja drugarica Q, koja nas može izbaviti odavde. Barem se nadam da može. I čime se zanimaš dok ne dobiješ priliku da opet vidiš Gustava? Igram igrice! Jesi li dobro? Stvarno si dobra u ovome. Gde si naučila da igraš? Gusta, on je čarobnija kompjuterska igrica. A tvoja devojka, Ju, je li ona tebe naučila? Ju mi nije da... Hej, Vincente, misliš da ćemo ikada videti ponovo Gustava i Ju? Šta je to? O ne, vraća se! To je razlog što sam zarobljena ovde! Da je to? Virus! Požuri, beži, Vince, da beži! Bravo! Izgleda da znaš puno o kompjuterima. Možeš li da mi pomogneš? Kompjuteri su moj fah, kako mogu da ti pomognem? Dobro, ima jedan dečak, Vincent, i on dolazi iz realnog sveta koji
Znaš, i Vincent i ja smo hteli da uđem u kompjuter, pa sam ga skenirala i sada se zaglavio unutra, a ja sam napolju. A u velikoj sam nevolji jer treba da nađemo izlaze, ja ne mogu da dođem do njega jer kada pritisem dugme prikazuje se samo poruka na ekranu, a moramo da pobegnemo iz ovog užasnog časopisa koji je napravljen za kretene, bez slatkih devojaka i društvenog života. Joj Bože, ne znam šta da radim, razumeš, moraš da mi pomogneš, razumeš li? Znači, hoćeš da mi kažeš da je taj tvoj drug Vincent zaglavljen u kompjuteru zbog tebe? I ti ne možeš da mu se pridružiš. I potrebna ti je pomoć. Da, tako je. Konačno me neko u ovom časopisu razume. Volim te. Usaberi se, gospođice. Moje srce pripada drugoj. Ovo nije redak problem. Ljudi se nikada ne trude da pročitaju uputstvo, a onda se žale kada ostanu zarobljeni unutra. I? Šta možemo da učinimo? Objasnit ću ti. Da li ti je iko ikada rekao da bi bila velika kompjuterska heroina? Mogla bi da uradiš test. Ne. Da li često igraš kompjuterske igre? Moja devojka i ja stalno igramo kad dođe kod mene. Stvarno? I njoj se sviđaju te igre? O, da. Treba da pitaš svog dečka Vincenta da ti pokaže kako se igraju. Zabavno je. Vincent, moj dečko. Dobro. Treba da uradiš sljedeće. Jesi shvatila? Moraš da reinstaliraš sistem, ali da paziš da ne baciš Vincenta u đubre. A onda da ga narežeš na ovaj CD i da ga odstampaš iz drugog kompjutera. Moja devojka obećala da će mi poslati svoju sliku u ljubavnom e-mailu. Zato sedim za kompjuterom i čekam. Baš slatko! I moram da priznam, plašim se da napustim ovo mesto. Izvan je jako opasno. Ima puno đavolaka, goblina i zmajeva. O ne, ako virus dođe do izlaza može da ga uništi. O čemu pričaš? Ovo je noćna mora. Ako izlaz nestane, bit ćemo zarobljeni u ovom kompjuteru zauvek. Q! Da, Q dolazi u spas. A ko je ovo? Melody. Melody, ovo je Q. Brzo, izlazi u opasnosti. O, shvatam. Dok se ja smaram po Kretengradu tražeći pomoć, ti izigravaš Romea. Objasnit ću ti kasnije, Q. Brzo, vreme nam izmiče. Sada moram da te odštampam iz bezbednog kompjutera. Što znači da moram da nađem kompjuter kog nije zakačio virus. Dobro, šta sad da radimo? Nađem štampač, da. Prvo, Melody. O, da, kako je dobro opet biti u pokretu. Izvini što sam te pretvorila u staromodno pismo, ali Vincent i ja moramo da popravimo izlaz. Wow, hvala, Q. Sada moramo da nađemo neki antivirus softver da zaustavimo to čudovište koje prati mene i Melody. Hej, gde je Melody? Otišla je. Rekla je nešto kako se sprema za veliki izlazak, ali mi imamo veliki sastanak sa izlazom. Hej, ti! Sjajno, antivirus oprema. Samo da je pozajmim na sekundu, odmah ti ga vraćam. Zaboravim, ali moram da ga naručiš preko interneta putem ovog kupona. Kasnije, ortak. Hej, ne možeš se tako da pobegneš. To je kompjuterska piraterija. Požuri. A, u redu. Oborili smo ovaj virus. I izlazi obore. Možda nikada ne budemo mogli da izađemo iz ovog časopisa. Ona može pomoći. Mislila sam da se plašeš da ćeš vidjeti veljnjake, gobline i zmajeve ako odiš. Kada si otišla, pomislio sam, volao bih da sam hrabar kao ona devojčica i eto me ovde. A sigurno ne bih našao Melody da sam jadikovao celi dan pored kompjutera. Melody? Melody, kako iznenađenje! O, Melody, tako si mi nedostajala! Zar nisu slatki zajedno?
Bila sam zarobljena u hard drive-u. Hajde, treba nam pomoć. Našim prijateljima treba novi izlaz. Novi izlaz? Da, virus je oštetio ovaj. Jesi li sve prekopirala na ovaj CD? Dobro, downloadovat ćemo to u bezbedan kompjuter i videti šta će biti sa izlazom. Kao što sam mislio, na svu sreću, Q je kopirala izlaz na CD pre nego što ga je napao virus. Da! Super! Žao mi je što sam bila zloća i onako te presavila. Nisi ti zloća. Spasila si me od zarobljeništva u hard drive-u i vratila me mom Gustavu. Hej, Vincente, mogao bi da me naučiš kako da igram neke od ovih igrica? Baš čudno. Upravo sam hteo da te pitam da li hoćeš da naučiš. Jer sam uvek hteo da imam nekoga koga mogu da pobedim. Hej, ko je ovdje koga spasio? Would you die?